Kako se postaje govno? O tome nešto kasnije, a sada mediji. Prošle nedelje grozničavo smo pratili izveštavanje medija o kretanju serijskog silovatelja Igora Miloševića, koji se po odsluženoj robi našao na slobodi. Tako smo recimo mogli da saznamo da je primećen na dva mesta u centru grada, pa za sat vremena stigao do Banovog brda. Saznali smo da je viđen na Dorćolu, da luta gradom i da su građani u strahu. A društvenu odgovornost mediji su pokazali i savetom građanima: izbegavajte ovaj deo grada, tamo živi silovatelj. Mada bolje da se išlo sa onim: nikada nećete pogoditi u kom delu grada živi silovatelj, pa onda klik da saznaš. U medijima smo saznali i kakve sve grozne zločine činio ovaj čovek. Saznali smo da je, kad god bi izašao iz zatvora, on ubrzo ponovo silovao. Saznali smo čak i da je želeo da ostane u zatvoru. Citiram: ne puštajte me napolje, napravit ću neko sranje. Jedino što u medijima nismo saznali, jer valjda nije toliko atraktivna tema, jeste da li država ima mehanizme za nadzor i praćenje ovakvih zločinaca, iako nema, zašto nema, i da li policija išta preduzima povodom očigledne uznemirenosti u javnosti. Mediji su prosto svojim izveštavanjem o kretanju silovatelja napravili reality i kao na Divljem zapadu zalepili poternicu Wanted, traži se, pa građani, a pogotovo građanke, same da obrate pažnju i kako znaju i umeju nekako se odbrane. Dakle, poruka medija je jasna: ovaj će vrlo moguće silovati ponovo, država neće ili ne ume ništa da uradi i mi sad kao mediji šta ćemo tu, ne možemo ništa, pa onda što to i da pominjemo, i zato nabavite suzavac i izbegavajte ovaj deo grada. Koji deo grada? Klikni da saznaš. A sada, kako se postaje govno? Ne, pardon, još nije to, ali sve smo bliži. Informer. Ovaj dnevni list, inače debelo finansiran novcem građana na državnim konkursima i kroz oglase državnih preduzeća, pravilno je uočio da tema silovatelj na slobodi zaokuplja pažnju javnosti i odlučio da uradi ono što nijednom drugom mediju nije palo na pamet: da pozove državu na odgovornost i postavi pitanje da li su u ovoj zemlji građani prepušteni sami sebi. Ne. Informer nije to uradio, jer realno to nije senzacionalno i šok intervju, već je u skladu sa svojom uređivačkom politikom uradio nešto baš gadno. Toliko gadno da su čak i ovi iz Aloa i Srpskog telegrafa bili u fazonu: a o, brate, gde mi živimo? Informer je intervjuisao silovatelja. U novinama je to najavljeno kao mega ekskluzivno. A u slučaju da žrtvama ovog čoveka nije dovoljno da u novinama pročitaju šta on ima da kaže i šta on o čemu smatra, Informer je ženama koje je ovaj silovao omogućio i da ga ponovo vide. U jednočasovnom intervju, koji je takođe pod oznakom mega ekskluzivno objavljen na portalu Informera. Naravno da u ovoj emisiji nećete videti ni delić te mega ekskluzive. Dovoljno je samo da kažemo da intervju sadrži i najavu tog čoveka da će verovatno ponovo silovati, kao i bolesno uputstvo ženama kako da se ponašaju ako ih, tačnije kad ih napadne. I sad, kako se postaje govno? A možda ovako. Sve koje nas pljuju, pozvao bih i pitao: ljudi, znate li vi šta je novinarstvo? Novinarstvo je da svakome, da dođete do svakoga i da apsolutno koga god, koju god možete vest objavite. Ovo je prosto vest. Ovaj čovjek je pušten pre 7 dana, šeta po Beogradu, svi se utrkuju ko će da ga slika, ko će da kaže viđen ovde, viđen onde, a sad odjednom kada smo mi došli do njega i dali mu, kako da kažem, pa kažite kolega slobodno, kada smo mu dali medijski prostor, kada smo mu dali publicitet, kada smo mu dali priliku da ispriča svoju verziju priče, kada smo mu dali naslovnu stranu i titulu mega ekskluzivno. Što sad? Ali izvinite, završite mucanje. Odjedno smo mi problem. Nismo mi problem, nego je politika problem. Dakle, ako sam dobro razumeo, na novinarstvo se poziva urednik Informera, tabloida, rekordera po broju objavljenih lažnih vesti i čovek koji je sigurno u top 5 bruka ove profesije. Top 3. Top 2? Samo top. I naravno, nije javnost sablažnjena, a žrtve iznova povređene ovom mega ekskluzivnom promocijom silovatelja, nego je reč o politici. Slobodno, kolega, odmucajte i ono čuveno. Idemo, 1, 2, 3. Napad na Vučića. Bravo, jer on će umeti da vas zaštiti. Uostalom, kako beše ono... Novinar Dragan J. Vučićević. Ja o njemu nemam šta loše da kažem. Smatram ga časnim, smatram ga pristojnim čovekom. Mislim da je mnogo bolji novinar od onih koji se obično sprdaju sa njim. Častan, pristojan čovek krenuo tog dana na posao.
zadovoljan, srećan, jer intervju sa mega ekskluzivnim silovateljem super prošao. Međutim, ispred svoje redakcije na Terazijama, častan pristojan čovek ugleda okupljenu masu demonstranata. A nisu oni branioci porodičnih vrednosti ili tijaši, jer, vidite šta je, njima sa završetkom gej parade ističe mandat do sledeće gej parade, nego uglavnom neke devojke i žene koje ne vole da ih neko siluje, pa da o tome još natenane priča u medijima. Zgražavanje, osude, poziv na gašenje Informera, gađenje jajima. Samo su neke od reakcija na skandalozan intervju sa serijskim silovateljem Igorom Miloševićem. Zbog ove krajnje zloupotrebe medija, građani su organizovali protest ispred sedišta Informera. Taj intervju je prosto davanje prostora nasilnicima, je vi kao mediji onda šaljete poruku da ste direktni saučesnik nasilja. Novinari koji su radili intervju potpisani su samo inicijalima JR i MS. Ali se u video snimku može čuti ženski glas. Da, govno se postaje i tako što napraviš mega ekskluzivni intervju, što je za svakog novinara valjda vrh karijere, ali se ne potpišeš imenom i prezimenom, kao da se, Bože me oprosti, nečega stidiš. Ali opet ne stidiš se dovoljno da bi rekla ja ovo ne mogu da radim, nego uradiš mega ekskluzivu, pa se samo stiducneš u vidu inicijala. Možda sam to ja, ali opet možda i nisam. Vidjet ću, ako baš bude ono hajka na Informer jaja i da nas biju, onda nisam. E sad, onaj častan pristojan čovek ugleda ove demonstrante i iz nekog razloga pomisli da bi mogli da imaju nešto protiv njega i zato časno i pristojno u svoju redakciju pokuša da uđe krišom s druge strane od pozadi. Govno jedno! Kako smeš? Kako bre smeš? Govno! Mrš bre! Ljudi, mislio sam da će Mitrovićev gol Norvežanima biti proglašen za šut nedelje, ali sam se prevario. Naravno, nasilje nije rešenje i zato hajde da pogledamo još jednom šta nije rešenje. Ali ako može iz drugog ugla, molim vas da bolje osudimo. Govno jedno! Kako smeš? Kako bre smeš? Govno! Alo, sve ćemo slušati. Hoćete povući intervju? Hoćete povući intervju? Kako se postaje govno? Možda tako što ti neko zakači taj nadimak u jednom ovako upečatljivom snimku, pa građani svaki sledeći put kad pomisle na tebe, prva asocijacija im je baš ovaj šut koji osuđujemo i baš ova poruka govno jedno kako smeš koju podržavamo. To je kako se postaje, a zašto se postaje, to već nemam pojma. To ne znam, a ne bih ni voleo da saznam. Jer kolika god da je cena, zarada, profit od tog govnovstva, ako u rođenu redakciju treba da dolazim krišom na zadnji ulaz sa ovakvim strahom na licu, dok me ljudi ispred mrze, polivaju vodom, šutiraju dupe i govore mi da sam govno, pa me obezbeđenje kroz vrata okupa na jajima, sprovodi u prostorije u kojima je koliko juče intervjuisan, pio kafu, pušio serijski silovatelj, pa mi radni prostor smrdi na zlo koje ne može da se izvetri, onda me stvarno ne zanima zašto se postaje govno. Umesto toga, hajmo ljudi o suštinskim pitanjima, higijenskim. Kako mi da pustimo vodu?